Fortnite news. Jeste ljudi bre, uzimajte Among Us free na Epic Games launcheru, imate igricu free sada trenutno pa sve do 6.3. znači još neko vreme, 2-3 dana uzmite. Idite na Epic Games launcher, uđite ovde na Among Us, pronađite igricu i moćete da je klejmate free, evo pišem ovde free. Ja ću takođe da je klejmam. Čisto ono, da imam i na Epic Gamesu jer imam i na Steamu, tako da uživajte. If you find this helpful, like and subscribe. Thank you.